Evo nas ponovo na Zokijeta, danas snimam GTA San Andreas multiplayer, igramo na Next Revolution serveru, tako da uživajte. Ovde sam inače lider, dao mi je drug, tako da ako hoćete da igrate na ovom serveru možete sa mnom da pičite. Ja bih vam preporučio, inače ovaj server jako je dobar za igru. Tako da to bi bilo to što bi se ticalo toga. Nadam se da ćete uživati u ovih nekih 50 minuta. Eto, vidite, dobio sam lidera. Nadam se da uživate, ne mislim da ima neko, ima neko na serveru. Čekajte. Vidite kakve automobile oni ovde imaju. Ja bih svima predložio, znači, da igrate na ovom serveru. Drug se ovde stvarno trudi da namesti da server bude što bolji. Tako da pičite ovde, molim vas, da nas bude za igru. Inače da ja ne igram ovde, ne bi igrao nigde drugde. Možda samo na Balkansku uzam to. Onda nađemo na mapi. Najbližu. Oko. Ma neće. Kuk. Kut. I. Kut. Ne, to je šuma, bre, ne treba meni šuma, meni se kao... A tam? Sad ćemo da igram malo da šverciram ili to što bi rekli. Kažem vam ovaj, ako hoćete da pičete sa mnom, javljajte se, ja sam ovde uvek od 5 sati pa do 7, nekad ostanem možda i do pola 8. Tako je, brate. Gazi mali. Idemo. Oho. Ajde, upadaj. Upadaj. Igrača. Ajde, brate, ajde. A ću da vam pokažem da možemo da vršimo švart. No, nisam dobro skrenuo švart. Inače ovde ima muzike, samo ja sam sad ugasio da ne bi blokirali klip. Kakvi su idioti. Sve ću uraditi samo da mi nestane popularnost. Zato sam ja najjača institucija na Balkanu. Oho, ajde mali, ne mi se bacaš.
postavite negde ovde auto, izađete iz njega. Inače ovde je zabranjen bunny hop, na svakom serveru je zabranjen skoro bunny hop, ali ono, ajde. Počni šverc. Ajde upali. Hoćeš se upaliti. Tako sam i mislio. Da, da ga malo mesta, da znam gde sam bio, da mogu lakše da... Kajte, vidite da moram da gasim muziku, da mi ne bi blokirao ovaj klip. Biće posle ovog klipa možda i neka pesma. Ja, vi znate, svi koji me pratite na Instagramu, da će biti nešto. Možete slobodno da me slobodno toki i od tr spojeno. Slika je maturska. Tako da... To je to. Ajde, ajde, mali. Gazi bato. Dakle, što više da nas bude na ovom serveru, inače drugo će da ga zatvori, ja ga ubeđujem da ga ne zatvara. Znači, svi posle ovog klipa koji igraju sam, da mi iskoče za ipče i da igramo. Ne. Ne samo ti da mi iskočiš. Kakve su ovo stene, bok te video. Juče sam bre na putu izletao. Sa broda, sa čamcem. Evo broda, ali je već. Kažem, dobar je server. Zajbo i balkansku, koliko je dobro. I jesmo li stigli na švercing. I sada gledaj. Stigli smo na tu određenu lokaciju. Lepo čamac. Parkirat. Ne kao ja. Ne kao ja sad, ali ovako ovaj da nađete. I sad ovde tovarite kutije. Gledaj sad ovo. Uzmi kutiju. Isto kod mesta se uzme na kutiju. Ajde. Uzmi kutiju. E, i sad nosite kutiju do čamca. I tu je istovarite. Kucite T. Istovari kutiju. Da? Ne, utovari da. A šta sad treba? Znači možete sad koliko god hoćete tih kutija da uzmete. Ja ću evo na primjer jedno tri. Još jedna i bit ćemo nazad i to je to za danas.
I sada vraćamo se na ono mesto gde smo i bili. Znači, vraćamo se na to locirano mesto gde sam ja locirao. Šta bi još mogao? Gdje sad? A tu si. Ajde, Gigo. Inače, on je vlasnik servera. Ja pogrešam, pa mislim da je on vam. Da skrenem se. Aži, Gigo, dobro moj, idemo da istovarimo kutije i to bi bilo to za današnji klip. Oho, bit će restartovanje servera, može, brate. Inače, ja volim, sad sam se naložio na list sam da igram. Koliko obožavam GTA San Andreas, toliko volim i multiplayer. Više volim multiplayer nego San Andreas. Šta vi mislite da ja počnem da snimim GTA misije? Naravno, lupam dve misije pa jedna pesma. On mi posle toga lupa. Naprimjer, sad ide jedna pesma, pa onda ide ide GTA San Andreas, pa onda ta pesma opet i tako stavlja. Jel to to? Stigli smo na istovar i sad istovaram. I sad da pokupimo još drogu i to bi bilo to. Bilo to. Evo još kutije s heroinom jednika. I sad da ga pokupite. Istarat ćeš mali bre. Ajde brate, ajde. Tako je lepi moj. Slušaj ti ko je na reči instituciji, ništa se ne mi. Dalje možete da stignete i to je to. Znači svi na server Next Revolution.
Next Revolution ovaj roleplay. Igrat ćete sa legendom YouTube-a Zokijet. Šta bi još mogao da kažem? Da! Ovaj... Sve devojke isto mogu ovdje da igraju, ne moraju da budu samo dečaci. Tako da ja bi sve vas molio da počnete da igrate sam. Ili ako već igrate, javite se za IP, to bi bilo to za ovaj klip. Evo, vidite gdje smo stali. Do sljedećeg klipa, vaš Zoki i ja, vidimo se.